Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Gospodin Joška Broz, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, dobro nam došli. Evo, čitamo i danas, posle toliko godina, kaže Titova imovina na ceni posle 39 godina. Zlatni ručni sat prodat je po ceni od 7600 evra. Vi ste to rekli da to bilo pre 3 godine, je li tako, kada se to dogodilo? To je bilo 3.350.000 švajcarskih franaka. Prodat je na aukciji, bilo je po svim novinama to. Sve to pisali, svi su to pisali. I to se zna da je sat jedan od onih nestalih, međutim to mi kao porodica ne možemo da tražimo, to mora ili sud ili država. Njih to ne interesuje u svakom slučaju, jer to nije prodao Pera ili Marko, nego neko ko je učestvovao u tom. Ali evo, pišu novine, bar po onome što mi čitamo i kako mi informaciju imamo, da je to zlatni ručni sat iz 1950. godine sa potpisom Josipa Broza Tita, da je on prodat na toj internet aukciji po ceni od 7600 evra, kako bi danas se preveli, a kupac je kolekcionar iz Beograda, da je taj sat optučen 18-karatnim zlatom, Tito je skinuo sa ruke i poklonio jednom oficiru državne bezbednosti, čija porodica ga je tada prodala. Šta su to priče sad za malu decu? Šta to znači? Šta vi mislite da je zapravo... A koliko je satova ukradeno sa izložbe? Prvo, to je sat prvi od te Patekove kolekcije koji je neki vremenski otkud. Znam, 50. godine on ga je platio 350 švajcarskih franaka. I taj sat, kao i mnoge stvari, se prodaju svuda za basnoslovne pare. Mi to ne možemo ništa. Zato se i ne donosi presuda u nasljeđivanju. Jer čim se donese ta sudija, ne zna. Sudija ima spisak gde su 30 stvari. Nek 10 ukradeno. Ona nema, mi nemate dokaze da je to ukradeno? Da su baš ti? Imamo, nema. I onda mi podnosimo krivičnu prijavu. Dobro. Na osnovu te krivične prijave neke stvari se i znaju. Gde su? Neko mora da odgovara. Te stvari nisu ni kod nas, ni kod sudije, nego kod nekoga koji je imao ključeve od tih sefova, koji je iz vlasti. A sudija je meni otvorena rekla... Kaže, znate šta, kad je donela presudu da niko ništa ne nasleđuje, što je protiv zakona i to protiv... Mi nemamo zakon. Ako lepo stoji u zakonu i u dodeli ordenja, u dodeli ordenja piše, orden nakon smrti se dodeljuje naslednicima. Kod nas to ne važi. A ovako deluje lepo upakovana vest, sve divno, lepo, neko je dobio na poklon, taj neko je uzeo sada prodao. Zapravo istina negde sasvim... Istina je sasvim drugačija. Istina je sasvim drugačija. Ja sam u Skupštini postavio poslaničko pitanje na 14 stavki, počevši od filatelije, numizmatike, slika, svega ostalog što je nestalo. Dobio sam odgovor od ministra samo na dva. Onom jednom čuvaru što je ukrao, što su ga uhvatili da je ukrao neke eksponate i prodao. To je. I još za jedno. A za sve ostalo nisam dobio odgovor. Šta je sa slikama? Ostalo misterije. A ko je sve uzimao? Ne samo muzejski službenici, deca raznih funkcionera, saradnika njegovih. Normalno. Uzimali su oni generali njegovi, članovi kabineta. Jeste, i zato sudija donosi odluku da niko ne može ništa da nasledi. Jer meni je otvoreno posle suđenja sudija kaže, ja ne smem, jer to nismo uzeli ni vi ni ja, to je uzeo neko iz vlasti. Ja protiv vlasti ne smem da idem i kraj. Čemu mi da pričam? To je naše zakonodavstvo. I to ne može da se istera na sudu nikad. 90% stvari najvrednijih fali. Fali. Nikad taj popis neće biti ni napravljen da bi se sakrilo. A neće, zato što mnogi su učesnici toga. Svake godine se pravi kao popis. Direktor dobije samo spisak onoga što se vodi da postoji i on to mora da potpiše. Tako je 96. kad je prelazilo iz muzeja istorije Jugoslavije u ovaj muzej, direktoru pištolj na čelo stavljen da potpiše, iako je znao i imao dokaze da je falilo 1053 predmeta. Komu je stavio pištolj na čelo? Oni koji su bili na vlasti. 1053 predmeta je tada već falilo. To je on meni lično rekao.
A to su basnoslovno vredni, i ordenje, i prstenje, i slike. I sve imovina Josipa Broza Tita, čije se vlasništvo prepliče sa vlasništvom države zapravo, kojom je predsedavao i ono je pododeljeno federaciji, ili tako, nakon toga sada sve zemlje pokušavaju da vrate imovinu i prodaju im nekako međusobno raspodele, a porodici i naslednici nisu nigde. Pa nisu, ne postoje. Ali, evo, toliko Titovi... Smišljena krađa. Toliko evo, je... svaki rukovodioc koji dođe na vlast, uđe u neku vilu. U tu vilu se donese iz muzeja slike. Znači, tu iz tog od 3000... To može na revers, pa se vraćaju. 3700 slika, tu, od toga sad ima 750. Donese se tu. Taj kad napušta, on tu sliku nosi sa sobom. I niko o tome ne vodi računa. A da ne pričamo o drugim stvarima koje su. Koliko je pokradeno iz objekta odmah za vreme njegove bolesti. Pa ja sam lično kupio komplet šoljica za kafu od Kobalta, koje je on dobio na poklon. Dobro znam da je to isti taj. A gde si kupio ti? Kupio sam od čoveka koji je rođak od jednog od adjutanata koji je bio kod njega. A taj komplet je imao mesto 6-5 šoljica. Jer tu šestu sam ja još 77. na Belom dvoru slučajno srušio i razbio. To je taj komplet koji je služen tamo. Eto, ja sam ga kupio za 800 maraka u to vreme. Kupovao sam čaše razne koje su mi nudili. Normalno oni koji su imali pristup tome, nije to imao svako pristup. To se kupilo. Nakon smrti sve što je bilo u kući je nestalo, da se ne lažemo. To ja vrlo dobro znam. Ako je ovde je bila, što ja znam, vezeno ono sve. Ako se malo progori cigarom, to odmah ide dole u podrum, u magacin i to se krajem godine otpisuje. Zavesa, tepih, sve. Nakon smrti samo su se pojavili ti predmeti koji su odneti na razduživanje. Gde su njegove olovke? Pa nema zlatnog parkera koji sam ja njemu poklonio. Nema zlatnog upaljača, Cartiera, koji sam ja njemu lično poklonio. A oni su izmišljali te Titove vile, te po celoj Jugoslaviji. Oni su te vile pravili da bi oni uživali. Onda su izmišljali Titove ljubavnice, Gertrudu Munetić, koja je bila njihova ljubavnica, adjutenta Vilovića, a objave da je Titova ljubavnica. Jeste, a vile koje su pravili, pravili su za sebe, da budemo načisto jasni. On što je posećivo, to je bio Domanovački zabran, Karađorđevo, to je bilo Brdo kod Kranja i bilo je Igalo i Brioni. To su bili ta mesta gde on stalno bio. Negde usput tako je svratio. Vero Moroviću je dizana, podignuta vila za njega 79. godine. Kad sam ja rekao lepo Ljubičiću, zašto dižete? Ja sam u staroj zgradi, pošto smo imali Jelena za njega, ja sam u staroj zgradi za 3 dana. Doveo ekipu, renovirao 2 apartmana, da ima za njega apartman, naručio i kola specijalna za te terene, da mogu da prođu i zašto pravimo novu vilu. Napravljena nova vila koju nikad nije ušao nogom, eno, on je koriste, šta rade s njom, ne znam. Ali čitali smo Jovankine memoare, ukoliko su to memoari, njena pisma istaknutim rukovodiocima, žalbe na Dolanca, na Ljubičića. Pošto si ti bio blizak s njim, oni su hteli da spreče bilo koga da dođe u kontakt s Titom. Jesu li tebe sprečavali da dođeš? Mene nisu mogli. Mene nisu mogli. Jer on ne bi to dozvolio. Čekaj, oni tebe pozivao, nisu mogli da te zaustave. Mene oni ne mogu da zaustave ni da me poziva i da me ne poziva. Ko su oni da mene zaustave, da idem kod svog dede? Na kraj kreva ja sam i ceo radni vek proveo blizu njega, počevši od lovstva, počevši od vojske, počevši... Jesi njemu mogao da kažeš kako narod živi, šta priča se, kao da preneseš ono šta se dešava u realnom životu? Pa jesam, u principu, mi nikad nismo ni razgovarali nešto posebno o tome, jedino, eto... Šta on tebe pita? Pa, 79. na Kosovu sam prvi put malo ozbiljnije razgovarao s njim, kad sam objasnio kakva je situacija dok smo boravili na Kosovu, dok su sklonili sve prvoborci iz Prištine. Onda posle u Peći, kad smo stigli u Peć, gde su sklonili sve prvoborce,
gde on tražio i rekao neću nikog da primim dok ne dođu prvoborci. Pa sam onda morao da organizujem, pošto su oni dobili nagradnu Vrnjačku banju, pa smo ih hitno vratili. Čekaj, oni su partizane poslali u Vrnjačku banju da bi oni bili s Titom? Da ne bi čuli istinu. Da ne bi on čuo istinu. To isto bilo i u Prištini. U Prištini je bila veoma loša situacija. Kad je on uveče poslao admirala kod mene, kaže u 8 sati zovete predsjednik da gledate film. Ja ne mogu da idem da gledam film. Meni je važnija njegova bezbednost i cela situacija unutar hotela, Granda, sistem obezbeđenja i sve. Ja mogu da dođem kod njega jedino kad on legne da spava. Kad znam da je bezbedan, totalno. A dotle ne. I njemu je to... A kako je moguće da, evo recimo, ako je neko učinio za Albance, to je Tito, da su oni prve demonstracije počeli protiv njega 68. Pa i kad je on posjećivao i Prištinu i Kosovo, oni su bili protiv njega. Kako mogu da su oni bili za Enver Hođu, iako se živelo mnogo lošije u Albaniji nego u Titovoj Jugoslaviji? Zato što je to sve pod... To je početak u stvari od 74. od Ustava 74. krenulo je totalno razbijanje Jugoslavije i pridobijanje određenih struktura koje postoje. Kad je ta zemlja počela da se raspada? I Slovenci i Hrvati nisu krili da je to usputna tranzitna stanica dok oni ne dobiju svoje zemlje. A 74. ustavom, i to je on sam rekao, greška je što nije stavio veto na taj ustav, ali kaže, ja kao demokrata ne mogu da, nisam mogao da stavim, ali to mi je najveća greška. Je on video da će to posle njegove smrti da se raspada? Video je. Međutim, tu je bio problem u tome što je on eto pokušao preko tog predsjedništva i svih republika da budu zaštupljeni. Međutim, nije znao kakvi su to ljudi ili nije imao informaciju. Ali evo, ja sam čitao memoare Pamele Hariman, koja je bila udata za Čerčilovog sina Randolfa, a posle za američkog diplomatu Harimana, gdje ona opisuje 79. susret na Brionima, gdje Tito Hariman u njoj kaže da će posle njegove smrti Jugoslavija se pretvoriti u reke krvi. On je bio svestan toga. 80. godine, znači posle prve operacije na brdu kod Kranja, on je to meni rekao. Najveća greška mi je što nisam stavio na veto, jer smo razbijena Jugoslavija, većina je bila za to. Jer Jugoslavija se raspala po ustavu i 76. i oni su bili u pravu. Jer tamo ustavu piše da mogu da izađu. A piše, ali on nije teo taj ustav da potpiše. To su potpisali Mika Špiljak i Kiro Gligorov, protiv njegove volje. A oni su njega ubedili da će svi da budu zadovoljni i taj način će sačuvati njegovo nasljeđe. Međutim, to je bilo nešto suprotno. A to je bilo suprotno. On je znao da je to sve farsa. On je znao da to nije u redu. Ali je znao da su oni to već dugo pripremali unapred i nije teo da ide protiv većine. Ali svi njegovi najbliži saradnici s kojima je prošao herojsko doba i partizana i odbrane od rezolucije Informbirova, bili su sklonjeni od njega. I koga mu je bilo najžalije? I tebi je jedino mogo da kaže, dovedi mi. Ti si nekoliko puta... Najžalije mu bilo Rankoviću, da budemo načisti jasni. I ti si nekoliko puta pokušao da ih pomiriš? Pa nije nekoliko puta, nego jedan put on mene pitao šta radi Marko. Rekao, prvo da znaš da je, rekao, on i dalje ostao isti kao što je bio. Nikakve izjave ne daje. Kaže, voleo bi da ga vidim. I ništa, ja sam otišao kod čika Marka i rekao sam mu to. On kaže, sine moj, pozdraviti njega i reci mu da bi bolje bilo za njega. Za mene nije važno, ali da se nas dvojica ne susrećemo. Znamo i jedan i drugi da je to nameštaljka. Zna se čija, to Steve Krajačića. I kad sam ja to njemu rekao, samo što mu suze nisu pošle na oči. Ali ovih dana u Istri najavljuju se memoari generala Ivana Miškovića koji će opisati neke najveće tajne 66. godine i pada Rankovića. Oni koji su učestvovali u tome, koji su to organizovali, oni sad pišu to. Pa to su, ne mogu da shvatim to sve licemerije koje se pojavljaju. Ivan Mišković je jedan od ključnih ljudi Steve Krajačića. A jedan od ključnih ljudi, on je učestvovao u tom obaranju Miškovića. O čemu mi pričamo? U obaranju Rankovića. Rankovića. O čemu mi danas pričamo? Pa svi ti ljudi koji su učestvovali danas pišu. Zašto nisu pisali pre o svemu tom? Sve ove knjige su 90% lažne knjige. Nažalost, da strani pisci i strani istoričari bolje pišu o našoj istoriji i istinu o našoj istoriji.
Ali ovo sad što rade, ja ne znam zašto više Tita diraju. Gospodine Brodac, postoji puno očigledno istine koja će negde tek doći na videlo i vi ste rad gost ovdje i vidjet ćemo se ponovo da nastavimo da pričamo tu istinu. Hvala. Hvala ti puno. Hvala i vama.